hvale tvoju požrtvovanost, jer od nje imaju korist. Ubedili su te da je požrtvovanost dobra, ali ti nisu rekli da je dobra za njih. Za tebe ona je samo ubrzano uništavanje duha. Ubedili su te da je firma porodica i da treba da pomažete jedni drugima. Da kad uradiš svoj posao, kreneš da pomažeš drugima. Ubedili su te da ne raditi ništa, znači da ne vrediš i da možeš biti zamenjen. Pa umaraš svoje telo i guraš ga do krajnjih granica. I od sve tvoje dobrote jedino su drugi videli korist. Ti si osetio umor, izmorenost. Prestao si da vidiš lepotu dana, jer od umora samo želiš da legneš. Izgubio si volju da se krećeš, jer se iscrpljuješ kretanjem za druge. Nahvalili su tvoj rad i pobrali njegove plodove. I kad im više ne budeš koristan, i kada ti telo propadne zbog požrtvovanosti, zaboravit će te kao da nikada nisi ni postojao. I zato je važno da zapamtiš, požrtvovanost bez granica nije vrlina. Ona je put ka pregorevanju, spor način da nestaneš.